Selo Vlasi ima 20 meštana. Tokom letnjih mjeseci u selo dođe i do 300 ljudi. Ljubitelji prirode i reke Jerme družili su se na danima sela. Manifestacija mnogo znači za naše selo jer mi ovakvim manifestacijama budimo selo, pojavljujemo se, želimo narod da pokažemo da mi postojimo, mislim što do sad niko nije znao, ali evo, to je manifestacija, super stvar, ne može bolje, trudit ćemo se da manifestacija postane tradicija. Dolaze ljudi, javljaju se, zovu, pitaju, informišu se, nadam se da će biti dobro kao prepošle godine. Prošle godine nismo mogli da slavimo zbog bolesti, zbog korone, a ove godine računam da smo malo bolji i da krećemo. U nadi da će dani sela postati tradicija, posetioci ističu da je priroda stvorena za uživanje i odmor. Družimo se u nekom kontaktu tokom godine, telefon i tako, ali jedva čekamo da dođe to leto, taj deo odmora kad smo slobodni. Družimo se i na naš način ovde, da kažem, pored reke, tu se skupljamo, pošto nemamo neku zajedničke prostorije gde bi mogli da se skupimo. Inače imam troje dece, tako da mi ovde provedemo pa sigurno jedno mesec dana. Obavezno posle mora, selo je obavezno. Tako, volim tu svake godine da dođem u Srbiju sa mojom familijom, sa Nebojšom Bugarski i sa mojim decom Katarina i Konstantin. Mi mnogo volimo tu da budemo jer dosta radimo u Švajcarskoj, dosta imamo obaveza, ovde možemo da se opustimo i možemo da radimo šta god hoćemo. To je to. Predsjednik mesne zajednice sela Vlasi Aleksandar Vlajkov najavljuje da će do kraja godine u Vlasima biti održana likovna kolonija, dečiji rekreativni kamp, a sve u cilju oživljavanja sela.